Malo pozorište Duško Radović proslavlja 62. rođendan premijerom Čudne ljubavi, po motivima Ezopovih basni. A onda se pozorište privremeno seli u adaptirani prostor bioskopa Jugoslavija na Novom Beogradu. Ali vikend pre toga, od 14. do 16. oktobra, na Beogradskom sajmu održava se 8. Dečiji sajam. Dečiji sajam postoji od 2008. godine i održava se dva puta godišnje, na proleće i u jesen. Osmi dečiji sajam traje tri dana od 14. do 16. oktobra i ulazi je i ove godine besplatan. Program će biti raznovrsan i mališani će moći da uživaju, a u tome su nam pomogli naš generalni sponsor Campina Pudis. Na sportskom terenu, pored velikog broja školica sporta i nagradne igre Campina Pudis štafete, biće održani olimpijski čas, gde će se predstaviti Olimpijski komitet Srbije. Republički zavod za sport, kao i Gradski centar za fizičku kulturu, predstavit će danas veoma popularne sportove, odbojku i tenis, a od zimskih sportova tu će biti umetničko klizanje, tako da će mališani moći da vide i kako izgleda klizati na suvom. Dečiji sajam otvoren je svakog dana od 10 do 19 časova. Na Bini neprestano će se smenjivati horovi poput Čarolije, muzičke radionice Mari Mari i Zvončice iz Pančeva. Takođe tu će biti i nagradna igra Campina Pudis Upamti korak, baletske grupe, plesne grupe i ostale grupe dečijeg stvaralaštva. Na prošlom dečijem sajmu bilo je čak 40.000 posetilaca, a ove godine očekuje se 90 izlagača. Biće predstavljeni mnogobrojni proizvodi za decu, a roditelji će moći da se informišu o svemu onome što je bitno za dečiji rast i razvoj. Postoji i ogroman bioskop, ogromna bioskopska hala gde će se puštati najnoviji crteni filmovi, ogromna igronica gde će deca moći da se igraju, atraktivna veštačka stena koja je atraktivna svake godine, a ovoga puta tu je i kulinarski kutak gde će deca moći sa vrhunskim kuvarima da prave različite vrste jela i kolača. Ovu manifestaciju podržali su Ministarstvo omladine i sporta, Skupština grada Beograda i Sekretarijat za dečiju zaštitu. Nakon Beograda, Dečiji sajam biće održan i u Novom Sadu, i to 17. i 18. decembra.